Ćao svima, dragi moji. Više puta sam isticala da sam napisala knjigu Neka mnogo bitna. I mnogi od vas su imali čak i neke onako podsmešljive komentare kako ona to sebi dala naziv Neka mnogo bitna. Ja neću to detaljišeno mnogo, pošto sam često puta ovde i šerovala neke od priča. Samo ću da kažem da se priča Neka mnogo bitna nalazi negde na sredini knjige, u stvari u prvoj trećini, ajde. Ne znam tačno, mislim da je 52. strana knjige. Međutim, šta sam danas odlučila ovde da pričam sa vama? Tema moje knjige su muško-ženski odnosi. Jedna priča koja me onako na semaforu, naravno sve najvažnije stvari se dešavaju sa decom na semaforu, kada me ćerka moja pitala zašto su se, ne znam, razveli ovi, zašto su se razveli drugi jedni prijatelji i tako dalje, a ja sam bila prinuđena da detetu od 4 godine objašnjavam zbog čega se ljudi razvode. E, vidite, to mi je negde nagnalo da snimim ovaj video, zato što me je skoro jedna priča podsjetila na to. Inače, da kažem, ovaj mikrofon, pošto mnogi od vas misle da držim tako neke gluposti, jel te, tu oko vrata i modne detalje i bog zna šta, sve ne tu još. Šta sam tela da vam kažem? Zbog čega se ljudi razvode, tu smo stali. Šta ne treba nikada da trpimo u vezama? Evo, ja ću sada da prepričam razgovor sa 4-godišnjim detetom. Da postoje 4 stvari koje nikada ne treba u životu da trpite. To je da vas neko maltretira, psihički, fizički, kako god. Da bude kockar, da bude pijanac, u oba smera, znači muško-ženski, nije bitno o kome govorimo. I da bude neko ko je rasipnik. To negde se naslanja na ove kockare i na alkoholičare, ali prosto postoje stvari sa kojima možete da živite u vezi i stvari koje nikada ne bi trebalo da prihvatite, niti da vam to bude, kako bih vam rekla, svašta nešto drugo može da se preživi, ali ova 4 stanja i ova 4 načina funkcionisanja životno ugrožavaju sve ljude oko takvih prosto osoba. Šta to znači? Pa to ako je neko narkoman, alkoholičar, ako je sklon kockanju, to neće nikada biti bolje, znate. Vi možete da živite sa nekim iako baca čarape, možete da živite s nekim koji je tako malo neuredniji, možete da živite s nekim ko, sada ko je neodgovoran, to je isto jedna od osobina na koju treba da pripazite, zato što je to osoba na koju ne možete da se oslonite. Međutim, ove 4 stvari uvek treba da vam budu ona crvena lampica koja se pali kada pričate o muško-ženskim odnosima, zato što, kao što rekoh, tu nikad neće biti bolje. Tu će biti brojna, znači život će vam proći u brojnim obećanjima, u objašnjenjima, u načinu promenjenog funkcionisanja i tako dalje, i tako dalje. Ali mislim da u životu uvek biramo one ljude čije mane možemo da preživimo, sa čijim manama možemo da živimo i da tu negde vagamo, sa ovim mogu da živim, sa ovim ne mogu. Znate, to su ove prljave čarape, da li uredan, neuredan i tako dalje, ali ako ima, po meni, biti narkoman ili alkoholičar, to je moje mišljenje, znači može da se složi neko sa mnom ili ne, ali imati te takve odrednice u karakteru, prosto objašnjenje uz nečije ime da je, ne znam, sklon porocima ili tako dalje, po meni su to neupotrebljivi listići. Znate, kao na glasanju, to su oni listići koji otpadaju, to su listići koji ne važe ničemu i prosto to su ljudi sa kojima nikada nikakav veliki plan u životu nećete moći da napravite. Kad smo kod neodgovornih ljudi, zašto je to osobina na koju treba da obratite pažnju? Zato što to može da se koriguje na silu kada ste imu deca. Može da se koriguje, ali ne mora da znači da će vam uroditi plodom. Može da se radi na tome, samo je pitanje kako ste osobu sreli. Ako ste vi neodgovorni pa nađete nekog još gorek, to je onda duplo golo i to je katastrofa. Ali kod neodgovornosti morate da primećujete kada se s nekim zabavljate takozvane znakove pored puta. I da ne očekujete čuda, da se ljudi ne menjaju, da ljudi prosto, kada su vam malo čudni na početku veze, pa je to wow, egzotično, to kasnije, kaže, malo čudan, pa shvatiš da to malo čudan, zapravo ne da je čudan, nego je za obilaženje u širokom luku. Ne pričam sada samo o muškarcima, pričam i o ženama koje imaju specifična ponašanja i specifična očekivanja, da ne mislite da ja nešto imam protiv muškaraca. Bilo je takvih komentara, ja naprotiv jako volim muškarce, mislim da su jako pitoma bića za razliku od žena koje su onako mac, mac, grebre. Žene su nekako sklonije manipulaciji i zbog toga su malo, malo kompleksnije. Međutim, i muškarci manipulišu osjećajem krivice i tako dalje, brojnim nekim drugim stvarima, ali da se vratimo na to šta ne treba trpeti u vezi. Stali smo kod neodgovornosti, imali smo poroke, sad imamo neodgovornost i možda nešto što je meni visoko na skali, a to je nepoštovanje. Nepoštovanje sublimira nekoliko pojavnih oblika drugih ponašanja, ali ako vas neko ne poštuje, verujte mi, znači to će vremenom samo eskalirati. I opet da dodamo ono čuveno, neće biti bolje.
Znači, ako neko ne poštuje žene, ako misle su žene loši vozači, ako misle sutra ta žena za njega neće morati ni da bude vozač, zašto kad su žene loši vozači? Ili kada neko kaže, kad smo već kod toga, pa vam kaže, zašto moraš da voziš kola, teško je naći parking u gradu. Znate kako su to neka potmula i podmukla, ovaj, onako, kako bih rekla, potmule i podmukle manipulacije zapravo. Ne treba da pristajete na to, zato što ako vas neko ne poštuje sada kada je sve idealno, zamislite kako će izgledati to poštovanje i kako će izgledati vaš život kada se u taj isti život useli neki mali, čudni, slatki patuljci zvani deca. Biće mnogo, mnogo teže, vi nećete imati od brojnih obaveza vremena da se bavite sa kim ste se sastavili, da li je taj neko ovakav ili onakav, tako da nepoštovanje vas kao partnera i nepoštovanje vaše familije, nepoštovanje ljudi oko vas sa kojima se vi družite, kako se neko odnosi prema vašim prijateljima, to negde može da bude vrlo, vrlo interesantan lakmus papir za, kako bih vam rekla, za sve što će kasnije u životu da vam bude nejasno. Zato treba pratiti te znakove pored puta. I sve je lijepo kada ste mladi i kada je to slatko i kada je to lepršavo i kada, mislim, kažem mladi, mladi u ljubavi, ne mislim mladi sa 20 godina, nego kad ste na početku svoje veze pa imate mali taj zabavljački staž. Znate na što mislim. Imajte u vidu da se, ako mene pitate, za život biraju ljudi ne samo koji su vam fizički privlačni, nego koji su vam i mentalno prijemčivi, znači neko sa kim možete da pričate, neko sa kim možete da se družite, neko sa kim možete da promenite mišljenje. Znate, vrlo je teško živjeti danas sutra sa nekim ko nema pojma sa životom i sa kojim ne možete ni uz čaj da popričate, ili sa nekim sa kojim se stavovi apsolutno, apsolutno razlikuju. Ako mene pitate, znam da me ne pitate, ali ja se ovo i pričam zato što želim da vam izdam saopštenje za javnost, a vi me volite pa me gledate. Hoću da vam kažem da mnogo je važno da vidite šta je to što možete da trpite u vezi i sa čim možete da se izborite, šta je to što možete da iznivelišete, a šta je to na čemu je baš, baš teško da se radi. Kažem, moja iskustva, skromna iskustva, iskustva ljudi oko mene, znači moj mali mikrosvet, govori u prilog tome da je jako, jako teško da se ovaj čovjek da ostane sa obe noge na zemlji kada se zaljubi, kada želi nešto da promeni u svom životu, ali morate da se oslonite na svoj taj intuitivni osjećaj, naravno da ova ponašanja koje smo opisali budu visoko na listi onoga što tražite. Znači, ako vas neko poštuje, ako je neko odgovoran, ako neko nema poruke, ne računa se čokolada, odmah to da kažem, to je neko ko može da uđe u uži izbor za kvalitetnog partnera. Tako da, eto, to je ukratko odgovor na ono pitanje zašto se ljudi razvode i da li svi moraju manje ili kasnije ili pre da se razvedu. Poenta je u ova četiri načina ponašanja. Naravno, ima tu još da li je neko lenj, da li je vredan, da li je, sve to negde utiče, ali mislim da smo ovako samo zagrebali jednu temu. Biće mi drago da mi podelite u komentarima vaše iskustva i da mi kažete na koji način vi razmišljate, šta je to što se ne trpi nikako u jednoj vezi, šta je to što je poželjno, zašto da ne, znači da li je to uvek suprotno od ovoga što se ne trpi ili je u pitanju nešto što je subjektivni osjećaj svakog od nas kada tražimo partnera. Eto, nadam se da sam bila zanimljiva. Kažem opet, zapratite YouTube kanal, ostavite komentare, ukoliko ste pročitali knjigu Neka mnogo bitna, bit će mi drago da sa mnom podelite koja je vaša omiljena priča, da li vam je knjiga promenila život, pošto je bilo i tako neke komentara, i to od muškaraca, verovali ili ne. Knjigu naravno možete poručiti na sajtu ivaninapriča.com i naravno potražiti u knjižarama, a ja vas ovdje ljubim i volim, pozdravljam i očekujem u velikom broju vaše komentare. Ćao!